Aqui, você tá gostando? Yes. Ok. Yeah. Ja ne mogu da spavam od tebe, šta se svađaš tom bebom? Ajde spavaj, molim te. Nađe, ne mogu da spavam, beba nije dobra. Ne lupetaj, molim te, daj mi tu bebu. Ajde, lezi. Lezi, dušo moja. Gdje li su ove dve nevaljalice? Aha, tu ste, znači. Ej, budite se vas dve. Ej. Arija, šta to pričaš? Ja pričam, pogledajte me. Arija, jel vidiš isto što i ja? Vas dve, moramo podhitno da porazgovaramo. Akice, bežimo! Čekajte, gdje ćete? Beži, Akice! Čekajte! Joj, Akice, šta ćemo da radimo? Akice, duh! Akice, ovo je duh, šta ćemo da radimo? Ne znam šta je tu. Joj, nije situacija sada da ti objašnjam. Šta ćemo da radimo? Šta ćemo da radimo, joj? Ne beži se tako lako od duha. Što bežite vas dve nevaljalice? Beži! Duh, beži brzo! Ma stanite! Beži! O Bože, plašljivica! Dobra ti je to ideja, ajmo brzo da otvorimo ormar, brzo. Dođi. Joj, Akice, šta će da bude ako nas pronađe? Pa plašim se. Joj, ja se bojim. Preplašio sam ih, ne znam šta da radim, da li da odem, ma moram da porazgovaram sa njima. Devojčice, gdje ste? Akice, evo ga, moramo da budemo tihe. Nema ih, gdje li su nestale? Imam jedan magični prekrivač, on će da nam pomogne da se sakrijemo od duha. Sad ću ti donesem. Evo ga. To je taj magični prekrivač. Dođi, Akice. Polako ćemo da izađemo iz sobe, sigurno nas neće videti. O, gde su te dve male nevaljalice? Nigde ne mogu da ih nađem. Gle, šta je ovo? Pa njih dve misle da duh duhove ne vidi. Ej vas dve, vidim vas, dosta smo se igrali jurke.
smirite se, molim vas. Samo hoću nešto da vam kažem i odoh. Reci. Samo sam hteo da vam kažem da nije lepo da bacate lutke i budete grubi prema njima. To nije lepo ophođenje. Dobro, dobro. U redu je, nećemo više. Lutke su vam kupljene, da se lepo igrate sa njima, da ih mazite i pazite, da brinete o njima. Jel vam to jasno? Onako kako se ponašate prema ličnim stvarima, tako se ponašate prema svemu u životu. A sigurno ne biste volele da ste na mestu jadne male lutke koju ste grdili i tek tako bacili. Ne, ne bismo volele. Sve smo shvatile, sve. Ne. Okice, okice, jesi ga i ti videla, si ti videla malog duha? Nisam. Koji duha? Staće s napadu. Bebo moje, kako te volim. Ljubavi moja. Okice! To je ta beba iz koje je izašao duh. Molim te, čuvaj je, pazi je, nemoj nikada da je bataš. Da nikada, nikada. Molim te, molim te, molim te.